bivši komunisti i sadašnji i budući, svi znaju da ja govorim istinu. Zašto? Zato što je prvi Izrael, nije se zvao Izrael, odmah da vam kažem, zvao se Azrael. I to je naša država, naša otadžbina u kojoj su između ostalih živeli ljudi koji su se prepoznavali po boji kože, svetle puti, tamne puti, neke mešavine, kombinacije. Onda smo imali kako se zove, koji su se razlikovali po veri, znači pravoslavni hrišćani. Odmah da se ograničimo, hrišćani su samo ono stanovništvo koje je pravoslavno. Znači to je ta starorodna srpska vera koja je bila paganska i vidimo da se sada mnogi komunisti bivši preokreću i ne odbacuju pravoslavlje, nego prihvataju paganizam. Zašto paganizam? Zato što su sve te stare paganske vere bile mnogobožačke i odlično se zna da je kako se zove, da su podrazumevane žrtve prinošene bogovima i to ljudske žrtve. Tako da svi oni koji se sa mnom ne slažu neka pogledaju malo ovo o čemu ja govorim. Ali sada ću da vam kažem sledeću, znači jednu banalnu tvrdnju da je Isus Hrist bio Jevrejin iz Galileje. Niti je on bio Jevrejin, niti je ta Galileja. Mogu samo da kažem da je Galileja. Šta znači Galileja? Pošto je meni Gospod Bog dao da se ja uverim i da vidim i da snimim. Znači imam oko 100.000 snimljenih fotografija na terenu, koristići lično moje prisustvo ili koristići razne kompjuterske programe kojima ja dobijam znanje i koristići samo isključivo prirodne dokaze. Znači, moja malenkost Vlada Kulić, potomak Nemanjica, Svete loze cara Lazara i carice Milice, 8. koleno, ne koristim ljudske dokaze, već koristim prirodne, Božje dokaze. Znači, Galileja je oblast koja se nalazi, ovo G je jotovanjem K prešlo u G. Znači, to bi u stvari bilo Leja. Poljoprivrednici znaju šta je Leja.